Borani i Boranke. Evo nas da vidimo kako je kod vas. Pošto nas evo lažu godinama da će sve biti ekološki održivo i da je rudarstvo zeleno. Evo mi danas okupljeni oko Seosa došli smo i mi smo sa nekom kneglom u grlu proveli današnji dan u vašem gradu. Među ovim jalovištima, deponijama i svemu onome što Srbija ne zna šta se dešava u ovom prostoru. Hladno je, ali mislim da ne smemo više da gledamo da li je toplo, hladno, da li pada kiša ili je sneg ili je vrućina, mi moramo da izlazimo na ulice. Ova država definitivno nema strategiju. Ona ne zna ni gde su granice jednog rudnika. Ona ne zna ni gde su uticaji tih rudnika. Nema strategije ni u čemu, pa ni u ovome. I zato mislim da moramo da se okupljamo, da moramo da se ujedinjujemo, baš onako kako smo mi to uradili u Seosu, ako mislimo ne mi da preživimo, nego da prežive naša deca. Oni su svoju decu, ovi na vlasti, sklonili na sigurno. To kažu i ovi vaši Borani odavde, da kad ih pošalju na studije, oni se i ne vrate u Bor. Ali je problem što ako se otvore svi ovi planirani rudnici, a 172 istražna prava su data za prostor Srbije, nećemo imati nigde da se sklonimo, a nigde decu da pošaljemo. Naše je da se branimo i mislim da ljudi ne mogu više sedeti u kućama i gledati televiziju i ono što im se priča nema nikakve veze sa realnim životom. Izađite i svaki put izađite. Idite, pitajte, mora da vam se kaže dokle je zona rudnika, gde su granice rudnika. Ovo je naša zemlja. Nismo mi došli u tuđu zemlju da se neko ponaša ovako kako se strani eksploatatori ponašaju prema nama domaćinima. Da ne znamo ništa, da ne moramo sve mi da znamo, da njima treba samo ono što njih zanima, a da svi mi ili možemo da se selimo ili da se trujemo. Ja dolazim iz Jadra. I vi znate da se Jadarska dolina zove Cerska dolina. I to je valjda najveći ponos koji je Srbija u istoriji imala i zbog toga bila poštovana. Nemojte da budemo ono što nismo. Mi smo herojski narod kad se zemlja brani. Zato izlazite uvek masovnije, borite se za svoja prava, jer ovo što smo mi danas videli kod vas, nas je ojačalo da ćemo još jače i još više braniti i svoju kuću, i svoju njivu, i svoju vodu, i svako drvo u ovoj Srbiji. Dođite u Jadar, dođite u Levač, dođite u celu Srbiju. Mi nismo znali kako je ovde, većina možda ne zna kako je kod nas, ali ono što znamo jeste da svi ovi što su došli, nisu došli zato što nas vole, nego su došli da nam otmu ono što je lepo i ono što nam je jedino ostalo. Ja mislim da to ne smemo da dozvolimo, jer mi nemamo rezervnu državu. Ovo nam je što nam je. Ako nam je da branimo, počnimo od 3. aprila. Kad vas molim, izađite na izbore. Samo izađite na izbore. Ako iole neko misli da neko laže, evo imate oči
Ovo što se vama dešava je nenormalno. Ovo se ne dešava, ja mislim, ni u jednoj zemlji na svetu. Ali zaista ni u jednoj. Nigde. Nigde na svetu. I zato nemojte da vas lažu. Imamo akademike, imamo profesor, imate sjajnu vašu profesorku. Borite se i ovo mora da stane. Vidimo se i do pobede. Bravo!